Ay, Dios mío. Eso fue. Ja vas razumem, ali vi razumite da ne možeš pravi tu kod sada vam treba već. A čekaj, kako kad je ona nije vlasnik te zemlje? Moje bi sad trebalo to da poslane, da prodaju prešno te. Šta? Ime te. Je tako. A možda se napraviti taj ugovor, ali ko tebi garantuje? Prvo, ko ti garantuje da danas sutra neki tuži što ovaj drugi tvoj brat od Trisa i reći kaži djete. Jel ne znaš šta vam govori? Pa ono može da da potpis. Pa ne može bolet malo. A, vi ste dobar. Taj je još najbolje legal, ne treba ništa ubeđivati. Thank you.